Evo, poštovani prijatelji, još jedna kuća koju sam radio i koju sam upravo danas imao inspekciju i došao dobar inspektor, potpisao, pogledao sve. Bio je zadovoljan kako je uređeno. Evo kako izgleda kuća koja je vrlo specifična, jer je dosta velika i nalazi se u jako dobroj eri. Nalazi se u lokaciji koja je ono, san snova. Samo može se sanja o ovome. Znači, evo, to je living area, znači ta neka dnevna soba. Tu je, ovo tamo gledamo kuhinju. Ovdje će biti dnevni boravak, tamo iza su dve sobe. Kuća je negde oko 400 kvadrata. Mislim, nije ni 400, oko 300. Jeste 400 kvadrata, pošto je u dva nivoa, ima dole još jedan nivo. Ima ovdje gore tri sobe. Četiri sobe dole i dole još jednu kao dodatak. Ovo su sve te neke sobice. Što kažu oni, eto, ove barake, ne bi oni tu nikada živjeli. Ali te barake se prodaju za jako velike pare. E, to je struja moja izvučena, sve vrlo prosto. Od alata koristim bušilicu koja buši drvo. I tu se kablovi provlače ovako i idu gdje treba. Ovdje će biti neko dvorište. Dvorište lepo. Tamo gdje su oni čelični stubovi, tu će biti bazen. Ovdje će biti jedan veliki fireplace, znači kamin veliki. Tamo će biti ovaj jacuzzi. A ovo ovdje je moj panel gdje je išlo sve podzemno napajanje, uzemljenje, a ovdje će biti taj prekidač koji će da prebacuje kad nestane struje na tesline baterije. A ovdje će staviti dve baterije koje će moći celu kuću da snabdeju i sa strujom, da li jedan ili dva dana, zavisno. Jer ja sam ovdje napravio dva ta sub panela, dva panela u kući, jedan na prvom spratu, drugi dole u podrumu. I ti paneli će da, podeljeni su lodovi, tako da u principu ako nestane struje, čovjek će imati ono što mu je neophodno skoro dva dana. Evo kako izgleda to zadnje dvorište. Ima kao neko dvorištance. Ono što je vrlo interesantno, ovdje ima jako malo placeva kao što je ovaj ovdje. A ima ih malo zato što se nalazi da stvarno na fantastičnoj lokaciji, evo, to je tamo pogled s njegovog dvorišta, tamo su u daljini vidi okean. Znači, ja sad stojim na mjestu gdje će biti bazen, ovdje će biti taj jacuzzi. Evo ga, pogled kakav je tamo, vidiš ti šta je to. To je sve da se uživa, da se uživa. Znači, kuću čovjek gradi sam za sebe, to je moj drug Igor. Rus iz Ukrajine. Pravi se nekretninama ovdje, zaradio je puno para prodavajući i uglavnom radi samo te skupe kuće. Evo, ja sad idem da pogledam jedan panel koji treba da zamenim u jednoj kući. On je rekao, pogledaj tu kuću. Ja kad sam otišao pogledam, ja mislio da je to stambena zgrada, da su to stanovi unutra. Kao, ne, nisu to stanovi, to je jedna kuća na tri sprata. Isto dosta dobra pozicija. Dosta dobar kraj. Evo, ovdje mi uživamo kad dođemo, sednemo, malo popijemo, nešto radimo, nešto ne radimo. Sve u svemu, posao je gotov. Ajde, ćemo dalje. Ovo je taj jedan sa panelom unutra. Sve linije su došle ovdje. Najveća vrednost ove kuće je ova terasa.
koja ima ovakav pogled, pa sad vi vidite, procenite da li to vredi. Inače, raspitivao sam se koliko će ova kuća vrediti kad se završi. Kažu da je minimum 4 miliona i 600, a možda i 5. Čovjek je gradi za sebe, neće da je prodaje i ovdje niko živi ne prodaje svoje kuće. Jer, evo, odavde možeš peške da odeš do plaže. I veoma često ovi surferi dođu, poparkiraju ovu ulicu i onda se spuste dole do plaže i uživaju ovim talasima. Sve ovo sad izgleda jako neuredno, zato što se radi, ali kad se završi, to će biti jako, jako fancy i skupa kuća. Ovaj prvi deo videa je snimano sa onom kamericom koju ja često koristim, to je DJI Osmo Pocket 2, a ovaj treba sad da bude video snimljen sa mojim dronom, koji nisam letao već dva meseca, tako je to sa svim igračkama čovjek kupi, koristi prvih par dana, gotovo svaki dan ili svaki drugi, onda se to razređuje sve više i više i onda na kraju zaboravi šta je bilo. Onaj stari prvi dron koji sam imao sam bukvalno poklonio mom čovjeku za koga radim, koji mi daje dosta poslova, tako da na neki način eto, neće biti bačen, jer taj dron sad vredi na marketu $200, ali je najveći problem što on mora da se registruje i što nije baš tako prikladan, dok ovaj mali koji sad imam je 250 grama, 249 grama, ne mora da bude ni registrovan ni ništa i može da se leti gotovo svuda. Može da se leti ukoliko hoće da poleti. Evo ono što se meni desilo ovde, ja sam krenuo da poletim i poleteo sam jednostavno na ulazu, počeo sam da snimam i onda je dron jednostavno rekao ono je area u kojoj ne sme da se leti bez dozvole i dron će da sleti za, ne znam, 15-20 sekundi i on jednostavno počeo da sleće. To je bio moment kad sam ja kao krenuo, poleteo, teo da snijam ovde i onda je on stao i krenuo sa tim na telefonu i na ovom monitoru koji gledam, ne je izašlo to upozorenje da dron mora da sleti jer se nalazi u restricted area, znači u kraju gde ne sme da se leti bez dozvole. E, onda sam ja pokušavao da vidim na koji način to može da se dobije, ali te dozvole mogu da se dobiju vrlo lako. Treba samo da se pošalje text message na određeni broj telefona i onda vam oni pošalju taj kod da se otključa dron kako bi dron mogao da poleti. Ja sad možda zamislite kako je to što je svojevremeno onaj Samadžija što je u Kanadi letao svoj dron tamo preko demonstranata i jednostavno dron je sleteo dole sam i ostao je bez tog drona. Tako da to daljinsko upravljanje tim dronovima od strane policije i tih nadležnih službi bez problema radi i to može vrlo lako da se izgubi ta skupa naprava. Ovo ja sad nosim dron u ruci čisto da vidim šta se događa, jer nisam još uvek razmišljao da li da se registrujem, da izovem, da kažem ko sam, jer vi morate pošaljete svoj broj telefona i neke informacije, a pre toga mora da se opet registruješ sa DJI account da imaš, tako da oni samo pošaljaju taj link DJI accounta na taj text message i oni bukvalno znaju sve o tebi, znaju ko je letao, pa ukoliko se bilo šta desi da neki dron padne ovde ili tako nešto ili neko prijavi nekakve sumnjive aktivnosti, oni znaju koga da traže, znaju koga da jure, tako da je sve pod kontrolom, veliki brat sve kontroliše i evo na kraju najzad kad je dron dobio tu taj kod da može da leti, kad sam ga otključao ja sam krenuo malo po ovoj kući, mislio sam da ću moći da prođem kroz sve prostorije bez problema, ali s obzirom da nisam letao dugo, malo mi je mozak usporio, pa eto vidjet ćete, došlo je do jedne male nesreće da je dron bukvalno udario jedan stub i pao je. E sad, šta se desilo sa dronom, vidjet ćete. Znači, ovo je sad moment kad sam ja krenuo napolje, ja sam teo da izletim kroz ova vrata i da se digne malo u visinu i da snimim, međutim sam zakačio ivicu i pao dole. Već sam mislio da je polomljeno neko krilo ili neki prepeler.
što se to dešavalo na mom starom dronu koji ima mnogo veće propelere, međutim ovaj nije, ovo je napravljeno tako da i on jednostavno se ugasio, stao, pao dole, ništa mu se nije desilo. Tako da se ja mogu uspešno da letim dalje, da malo razgledam ove teritorije ovde, ovaj lep kraj gde evo radim već skoro treća, četvrta nedelja, mislim, to je posao koji treba da bude završeno davno, ali s obzirom da sam skakao sa jednog na drugi posao, nije tako strašno. E sad, strašno je što je u današnje vreme cena rada velika, pa onda ako se ne uradi posao veoma efikasno, onda može tu i da se izgubi dosta para, s obzirom da je materijal jako, jako skup. Ovde sam ja za jedan kabel koji je trebao da izvučem za neki šporet platio $425, samo taj kabel. Znači, cene su takve kakve su i ova kuća je, bit će jako skupa. Mislim, ovde je sam plac, prazan plac, u stvari plac sa starom kućom koštao dosta para. I onda kad čovjek kupi tako stari plac, on mora da sruši staru kuću. Da bi srušio staru kuću, mora dobar deo toga da reciklira. Sve se to radi sa dozvolama, sa odobrenjem. Vrlo, vrlo je sve striktno regulisano i to je dobro. Mnogi kažu da su ove kuće i barake. A ono jesu, kad pogledaš, pre neki dan su u Newport Beachu, u sredi Laguna Niguel, tamo jako, jako dobra erija gde su izuzetno skupe kuće koje se nalaze u blizini plaže i svega. I to su kuće po 4-5 miliona. Tih kuća je 20 izgorelo do temelja. Da li kako su izgorile, nemam pojma, mislim, tu kad, inače ovih dana je duvao jako veliki vetar, toliko je jak vetar bio da je to strašno bilo, ja sam bio tamo u pustinji gde sam nosio pesak i evo danas sam išao da perem auto i auto je super opran, sve to lepo, ali ja kad pređem prstima preko haube, ja vidim da je ostao pesak zalepljen za tu haubu i dalje. Tako da definitivno i taj pesak je doneo dosta štete, a ovde u nekim krajima je doneo požare i doneo veliku materijalnu štetu. Mnogi ljudi, znači 20 kuća izgorelo do temelja. Kako će biti ovog leta, vidjet ćemo. Prijetno.